Novi semafor je proradio u ponedjeljak oko 20 časova, a njegovo postavljanje je trajalo dve nedelje. Projekat je uradila Beogradska agencija Zeleni talas, a radove izvela firma Svetlomatik iz Užica. Postavljanje semafora koštalo je građane i građanke Prijepolja 1.597.000 dinara, bez poreza na dodatnu vrednost. Prema rečima Zorana Žunića iz užičke firme Svetlomatik, postavljeni su najnoviji digitalni uređaji sa LED opremom, koji se teže kvare i imaju bolju uočljivost, a moguće ih je preprogramirati prema realnoj saobraćajnoj situaciji u zavisnosti od potreba. A šta naši sugrađani i sugrađanke misle o novoj saobraćajnoj signalizaciji? Jure svi redom, ne poštuje se pešak, se ne poštuje sve, znači ja mislim da će ovo biti sad bolje dosta. Sve jedno, isto. Biće vjerovatno veća gužva nego onda. Mislim da postavljanje semafora nije bila baš pametna ideja, s obzirom da svi gradovi u Evropi i svi razvijeniji gradovi pribegavaju stavljanjem kružnih tokova. Ko je uradio, dobro je uradio. Pa ako smo grad, nek smo grad. Ranije narod bukvalno nije poštovao ni prvenstvo prolaza, niti bilo šta. Ja kao vozač iz moje perspektive to kažem, bolje je sigurno, jeste da je malo sporije, ali bolje u suštini. I nadamo se da će popraviti i onaj semafor u Vakufu gore kao što se očekuje. Mislim da je okej, naročito zbog toga što više neće moći da se parkiravaju auta sa desne strane tu do spomenika i na autobuskom stajalištu. Biće sad prohodnije, moće lepše da se održava saobraćaj na ovoj tu raskrsnici. Na naše zadovoljstvo, a nadam se i svi ostali. Agencija za projektovanje, inženjering i konsulting Zeleni talas iz Beograda projektuje i novi semafor na raskrsnici ulica Sandžačkih brigada i Nijazije Musabegovića, kao i zamenu semafora u Šarampovu i Vakufu, koji su stari oko 40 godina.